Svako da se u ovom trenutku zarađuje iznos neki novca. Verujem da možete više. Skoro sam u jednom času s jednim mojim klijentima, zamolio sam ih da svojom rukom kojom inače pišu, napišu ime i prezime. Onda sam ih zamolio da napišu suprotnom rukom kojom ne pišu ime i prezime. I pitao sam ih zašto im je teško. I oni su rekli zato što nije naša prirodna ruka, to nije naša priroda. I onda sam im postavio sljedeće pitanje. Svako da se u ovom trenutku zarađuje iznos neki novca koji nosi u kući za svoju porodicu. Verujem da možete više. I oni su rekli možem. I moje pitanje je bilo sljedeće. Šta ako vam budem rekao da za uspjeh koji želite da napravite u životu morate se odreći ruke kojom pišete i morate da počnete da pišete suprotnom rukom jer ćete jedino tako doći svoje cilje u životu.